Veliki pozdrav svima, moje ime je Kovalska i dobrodošli u moj novi video danas nešto, zbog čega sam veoma uzbuđena, a to što sam čupala, nemojte da mi zamerite, uvila sam kosu u pletenice, spremam se za nastup večeras, tako da nemojte da mi zamerite zbog toga i zbog ove šminke i tako to, ali nadam se da vam se sviđa i nadam se da će nam se svima svidjeti Get Famous dodatak. Znači, konačno, znači čekali smo 150.000 godina da ovo dođe i konačno je tu i ja sam jako uzbuđena i izvinjavam se ako urlam u mikrofon, ali da, ja urlam u mikrofon. Dakle, možemo da doživimo najluđe snove, možemo da budemo glumci, možemo da, čekaj, join the glitz and glamour of Del Sol, a new world where your sim discover fame. Get a starter home in a mirage park or work your way up to a house in the hills. Ok, znači možemo da po... Tako ćemo ju raditi. Znači, ovo će biti jedan serijal. Započet ćemo novi serijal. Bez kodova, gdje ćemo bukvalno od neke najmanje kućice doći, napravit ćemo neki Road to Fame serijal, tako da bit će zanimljivo. Ovdje su neke slike što sve možemo da radimo i tako dalje i nadam se da će nam biti ovo jako, jako interesantno, da ćemo imati neke dobro, ovdje imamo Positivity Challenge, on nije ni bitan. Započet ćemo New Game, ovo su svi dodaci koje ja imam, inače dodatak sam kupila na Instant Gamingu, link je dole u opisu, tako da nećemo skip tutorial. Dodatak sam kupila na Instant Gamingu, link je dole u opisu, to je bilo najjeftinije, nekih 27 eura je koštalo, ali dok je na Simsu zvanično bilo 40 eura ovaj dodatak. Napravit ćemo devojku, devojka neka se zove Amanda, sviđa mi se, Amanda Choi, na primjer, ona će biti young adult. I da vidimo ovako popularity, imamo novu stvar, a to je world famous celebrity. I to će biti njena želja. Ona je, znači, zbog toga ona brže sklapa prijateljstva. Idemo da vidimo šta imamo ovdje novo i da li imamo nešto novo. Ukoliko ja nešto propustim, nemamo ništa. Ovako, Sim će biti ambiciozna. To će nam vjerojatno pomoći u našem... u našem Road to Fame-u. Onda da vidimo što će da bude, na primjer, čekaj, become, dobro, to nećemo. Neka bude, na primjer, što je ovo, self-absorbed, to, ona voli samo sebe, to je ona, i bit će otvorena, onako super cool, onako devojka i to sve. Naravno, ne sviđa mi se kako izgleda i to ćemo da promenimo. Prvo da promenimo ovako, ovo je lice kako će izgledati. Ne bih baš nešto pretjerano da pravim i da se zezam oko toga. Stavit ću nešto ovako, s tim da ću staviti boju kože neku svetliju. Nešto, na primjer, ovako. Naravno, napravit ću joj usne da ima ovako više, da bude malo pozitivnija. Nos ću je malo smanjiti, oči ću je povećati. Čekaj, nos još malo. Ovako, čekaj, pravo šešir mi ne treba. Ima čirokanu, čekaj šminku da sklonim. Kosu, ajde da vidimo ovako, ovako gdje su dodaci, content, pack... Samo da nađemo samo ovaj dodatak, da vidimo šta sve imamo novo od kose. Imamo ovako nešto, dobro, ovo već izgleda too much. Imamo ovako kosu, imamo ovako neku kratku, imamo ovo nešto sa nekim piercingsima i ne znam šta je ovo imamo. Ovo deluje baš ako divlje. I imamo ovo nešto, to mi se baš i ne sviđa. Imamo ovo šareno nešto. To je meni slatko skroz da izgleda kao idiot, totalni. Ja vidi ovo unicorn, ovo bukvalno kao unicorn, znači nevjerovatno. Možemo tako nešto da je stavimo, ja bih stavila više nešto što je baš imao u dodatku. Ili možda ne, a ovako stavit ću ovo, dodatak i custom content. Da, ne, ovako. Možda nešto ovako da je stavim. Čisto da ima tako neko otvoreno lice.
Možda crnu kosu da joj stavimo. Zašto nećeš da promeniš boju kose? Nje. Evo ovdje hoće. Ali ova mi se ne sviđa. Možda ipak da vratim na ono, ali nema veze. Ovo su neke lepe kose koje se meni sviđaju. Da vidimo, da vidimo, da vidimo, da vidimo. Ovo je neka kratka kosa. I možda bi mogla da napravim devojku sa kratkom kosom. Nešto totalno... Nešto na što nismo navikli. Da vidimo, da vidimo, da vidimo. Ovo sam isto uzela kao više za glumu ili tako nešto, ali onda izgleda starije i eto, neću da izgleda starije. E, ovo mi se sviđa. Ovo nije kratka kosa, totalno je suprotno od kratke kose. Ali, ono... evo ovo. Ili ovo. Ovo mi se ne sviđa, ružno je malo. Ovo je isto ružno. Ovo je nekako zalizana. Dobro. Imamo ove kao pletenice. Imamo ovu neku kratku kosu koja izgleda kao indijanac. Imamo ovo. Imamo ovo. Mada mogla bih da skinem još nekih dodataka, ali dobro. Evo, ovo mi se sviđa. Samo da vidim da li mogu da promenim boju kose. Sigurno mogu, samo što je nešto zapucalo, da. Nemam pojma šta se ovdje desilo. Čekaj ovako, da promenim ovdje na crno i onda ovdje da stavim. Neće. Ne, hoću ovakvu. E, neka ostane ovakva boja, zato što mi se jako sviđa. Ja nisam normalna. Dobro, da vidimo šta imamo od kapica. Da vidimo, možda imamo nešto novo. Peks, da vidimo ovako. Da, imamo razne kapice za glumu i tako dalje. Dobro. Da vidimo od accessorize-a šta imamo novo. Da vidimo ovako. Peks, get famous. Imamo neke miđuše. Imamo nešto dobro. Dobro. Tu nećemo ništa. Od šminke. Tu nikad ništa ne bude lepo u Simsu ako ćemo realno. Tako da imamo samo ovo nešto, ali mene to ne zanima. Mene to ne zanima, gdje si bila danima. Stavit ću i nešto obično, da izgleda onako okej. Naprimjer, nešto ovako ili ovako. Ovo mi je skroz cool. Neki mali eyeliner ili nešto tome slično. Ovako nešto cool. Obrazi, da li ćemo da imamo nešto ovako, na primjer, cool, kupljeno, i neki nešto ovako, super. Da vidimo kako ćete izgledati, da vidimo šta od odeće imamo novo. Ajde prvo da vidimo full body, da vidimo prvo sve haljine koje imaju, pecs, ovako. Dobro, imamo ovako nešto, ovako nešto. Wow! Pogledajte, skroz je super. Wow. Ovo je lepo. I ovo, jao, ovo mi se sviđa skroz. E, vidite njene tetovaže i lepe su joj tetovaže, tako da ćemo i to da ostavimo. Znači, ovako nešto ima. Super. Da vidimo od obuće šta ćemo. Od obuće. Ovako, da vidimo da li imamo nešto novo. Pa nema ništa, bog zna šta, ali evo, ovo je okej. Ovo je okej, tako da ćemo uzeti, ovo mi je nekako bez veze, tako da ćemo ovo uzeti, uzet ću bele da se uklapam, tako da je lepo skroz, jao bože kako je lepa, nekako je tako čudna i netipična onako i sve. Da vidimo tetovaže, da li imamo neke nove ili nemamo neke nove ili šta imamo, šta ona ima, ona ima trenutno ovu na ruci. Ajde ovako neću staviti, skinut ću i to, zato što ovako da skinem sve. Zato što možda nađemo nešto... Ima šljokice! Mogu da istetoviram šljokice po telu! Ima ovdje nešto u dnu leđa. Ja mislim da sam ja skinula neke ruže ili tako nešto. Samo da vidim. Ovo je samo na ruku. A zašto nema ništa u dnu leđa? Neću. Ovo su neki leptirići i bube. Nećemo bube. Ja se plašim buba. Evo ovo na ruci je skroz lepo. I ovo... Ovo je svugde po telu, ja neću svugde po telu. Ne, neću svugde po telu. Želim samo na ruci da ima. I eventualno ovako nešto. Mada i to mi je čak too much. Možda... Ne, ovo je previše. Ovako. Ovo je previše. E, ovo je lepo. Ali na ruci. Na ruci, onako simpatično malo skroz i to je to.
Onda idemo da je sredimo za neku svečanost. Za svečanost ima neke... Šta je ovo, ljudi moji? Iš. Za svečanost će imati neku haljinu, onako gala da bude totalno. Znači, ovako neka crna, dugačka haljina, onako fashion, yes. Cipele se svakako ni ne vide, neka ima ove. Da vidimo naočare, znači izgleda kao da je, ne znam, ovako, trepavice ću da dodam samo. Naočare izgledaju kao da je Johnny Depp, ali dobro. Ajde da probamo ovako da dodamo nešto, neku jaku šminku, s obzirom da je ovo za svečanosti, za neke svečane prilike. Ovako je skroz cool. Ili možda bi čak i mogli nešto ovako, ali mislim da je ono mnogo bolje. Da, sigurno, ono je mnogo bolje, ali nekako, evo, mi se čak isto sviđa. Da probamo ovako i sada da stavimo neki ruž koji će baš onako istaći. Ja volim ovako ove boje, meni se to baš mnogo sviđa, samo mi nekako deluje mnogo mračno. Evo ovako, o, kako je divna. Idemo sada da pređemo na trening, na vežbanje, da vidimo kako će da, kako izgleda za vežbanje. Da vidimo, možda imamo neke nove majice za vežbanje. Ovako, Pex, ne to, Get Famous, nema ništa iz Get Famous, no, nema veze. Stavit ćemo nešto, bilo šta za vežbanje, nešto ovako, crno, i dole neka bude, na primer, nešto, ja bih više neko kao trenerku, ja bih stavila neku trenerku, ali ovo je sve plitko i bez veze. E, ovo je super. Sviđa mi se, sviđa mi se. Nemamo ništa iz Get Famous dodatka, ali je ovo skroz super. Nisam ni znala da sam skinula ovakve patike, ali wow, predobre su. Realno izgleda prebrutalno. Sviđa mi se čak i njena linija i sve. Znači, ovo ću ovako samo malo da smanjim strug, ali to ću srediti u pijama delu. Da vidimo ovako, ovdje nema ništa, za spavanje nećemo da imamo ni papuče ni ništa. Da vidimo Get Famous zadatak, nemamo ništa novo. Da li ovdje imamo neki... isključila sam femin. Želim žensku samoodeću, neću muško da mi iskače. Pex, da stavimo Get Famous, nema ništa. Samo da stavimo nešto za spavanje onda. Ovako, sleep. X Get Famous, ona je uzela ovo za spavanje. To je tako ono, baš je onako elegantno i baš je gospodski, tako da kažemo. Idemo za žurku, da vidimo šta će za žurku da obuče, da vidimo da li imamo ovdje nešto iz Get Famous dodatka. Na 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 na, Get Famous. Ovako, imamo za žurku svašta nešto, imamo neku bundicu, imamo neku majicu koja je providna. Imamo nekako ovako nešto, imamo... Wow, ovo mi se sviđa! Ovo mi se sviđa! Ovako, vrh izgleda kao Milan Stanković sada. Da vidimo da li dole imamo nešto, da obučemo Pex, Get Famous, ništa posebno. Imamo neku kao suknju, beh, meh, meh. Get Famous X, da ja nađem moj custom content, već vidim šta bih mogla ovdje, ovo mi se ne sviđa, jako je ružno, ovako nešto, samo malo pliće, tipa malo pliće tražim, ali hoću crne, hoću pliće, to i crne, wow, jako mi se dopada, kako je vrh. Možemo da obujemo nešto ovako ili možemo ipak nešto tipa wow, kako idemo da stavimo neki ruž za usne, to sam zaboravila malo pre, ali sve nije trebalo za, evo ga, za žurku, vrhunski, jo bože, prelepa je, ljudi, znači meni je ona prelepa, vidite je. Ponosna sam. Anyway, idemo dalje. Za bazen. Što ćemo da je obučemo za bazen? Je bit nešto lepo da je obučemo za bazen, zato što pretpostavljam da nema ništa iz Get Famous dodatka, neću ni tražiti. Imam ovo nešto. Imam
ovo nešto, ovaj kao belly dancer, to je u mom fazonu. ovo baš i nije za bazen, ovo je slatko skroz. Ja ću uzeti neku, da li postoji neka crveno-crna kombinacija? Ovo je cool, nice. Sviđa mi se, moglo bih tu da stavim neke naočare za sunce ili neki šešir ili tako nešto. O, šta je ovo? Šta je ovo? Pa kao Bruce, ne treba nam to. Imamo ovdje neki piercing i tako to, ali ja to ne bih stavljala, zato što mislim nemam pojma ni ja. Možemo, dakle, ovdje nam trenutno ništa ne treba, nego ćemo ovdje da stavimo neke... Live a lie. Ništa nemamo iz Get Famous dodatka, tako da ćemo staviti neki šešir ili da stavimo neko cveće u kosi. A šešir ćemo staviti. Šešir je skroz super opcija. Malo je viri kosa, ali bože moj. I možemo neke naočare za sunce da stavimo nešto ovako. Ili da skinemo šešir i samo stavimo ovako bele naočare za sunce. Jao, prelepa je. Idemo za vruće vreme, nešto kada je baš toplo. Možemo da stavimo... Wow, ovo je slatko. To mi se sviđa. I dole da vidimo što možemo da uzmemo. Možemo da uzmemo neki kao shorts, to je cool. Da vidimo da li imamo nešto novo iz Get Famous vratka. Nema trenutno ništa ovdje stavljeno. Ne znam zašto nije stavljeno ništa, ali dobro. Da vidimo što bismo mogli. Možemo neki shorts. Da, možemo shorts da stavimo. Ne bih ovako možda... Ovako, to je cool. Da vidimo dole od obuće šta bismo mogli. Ovako nešto opuštena varijanta za leto, za napolje. I kad je zima, šta ćemo da obučemo kad je zima? Get Famous, nemamo ništa. Ja sam imala ovdje neke jakne, imala sam neke kaputiće. Stavit ću joj crni kaputić ili možda... crveni? Ne, crni, previše crvena ona. možemo da stavimo neke pantalonke crne, na primjer, isto, i neke čizme ovako. Skinula sam je čizme, smrznuće se. Čizme mogu da bude crvene. Evo, imamo crvene čizme! dobro, da vidimo gdje mi je bila najmršavija, samo da proverim gdje mi je, to jest gdje je najmanje odeće, samo da proverim njenu mršavost. Evo ovdje je sa najmanje odeće. Ovako da bude baš jako mršava. Mora da bude šlank, zato što ovako čekaj da suzim strukić. Mora da ima tanak struk i baš da bude onako fancy. Evo ga, ovako. Ramena i to isto, grudi okej su, to je to. To je to, nećemo previše da je buildamo, mislim ona bila bi ružna, ovako nekako. To je sasvim dovoljno, mršavica je, slatka je skroz, lepa je. I sada može Amanda da započne svoju, svoju karijeru kao neka javna ličnost, ali prvo ćemo da je nađemo kuću u Del Sol Valley. Idemo da vidimo šta ima sve u Del Sol Valley. Neka bude proleće, započet ćemo od početka praktično. Znači, stavit ćemo da bude proleće u trenutnom. Del Sol Valley! Ona ima 20.000 samo. Ovo su kuće na brdu. Joj, kako su dobre! Pogledajte ovu veliku vilu. Naravno, ja to ne mogu da započnem, mogu da započnem u parku i mogu da započnem u maloj kućici. Ovdje nema bukvalno ništa, ovo je samo neki plac, a i ovo je kućica od 19.000. Ja ću da započnem u kućici od 19.000, ovdje je neka kućica već uzeta. Mirage Park, a šta je ovo? Straight Light Boulevard. Okej, ovdje ćemo da odemo da vidimo šta ima sve. Idemo da se uselimo u kućicu, da vidimo kako će naša kućica nova biti, da vidimo šta tu ima i onda idemo da prošetamo gradom. Prvo ćemo da je zaposlimo, to jest prvo ćemo da prošetamo gradom pa ćemo onda da je zaposlimo, da vidimo ovako. Prvo, ovo je naša kućica. Jej, nije ništa posebno, stvarno izgleda kao američke kućice, ono iz GTA 5 bukvalno. Znači,
Okej, okay, skroz okej okay, kućica, meni je to skroz full cool, ovo je njena soba, nemamo ni laptop ni ništa, nemamo neke dekoracije, nemamo bukvalno ništa, imamo pozadinsko, to je pozadi dvor. Ovo je stvarno kao GTA 5, ovo je totalno kao GTA 5, znači, wow, sviđa mi se, anyway, što vidimo njene aspirations, become two star celebrity, purchase a fame perk. Šta god. Ne znamo šta je Fame Perk, vidjet ćemo to usput. Ovo je naša kućica, idemo prvo ovako. Add to Instagram story. A, mogu da dodajem, imam Instagram story, ljudi moji, imamo Instagram story. E da, ono što je zanimljivo, imamo i first person kamera. Čekaj, ovako Sims 4 kamera. Da li imamo, samo sekundu da promenim. Ne znam. Napravila sam screenshot. Nema veze, ja vraćam na Sims 3 kameru. Kasnije ćemo, to ćemo napraviti poseban video. Možemo, znači, ok, on the road to fame. Sims now have the ability to become celebrities. There are many different ways to become a celebrity. And as your sim progress in this queue, some great... Ok, imamo dosta načina da postanemo celebrity. Ima 12 pratilaca. Ovo sam slučajno napravila capture. Dobro, da vidimo telefon, da vidimo šta imamo još tu nešto. Check social media timeline, to mi nije baš toliko bitno. Register with Ministry of Labor, to ne mogu. Mislim, neću. Ovako, idemo da travelujemo, idemo da putujemo, pa ćemo odatle da kačimo storise, idemo na bulevar. Ajde, na primjer, kao odemo ovde. Ne znam šta će da bude, da li da bude glumica, da li da bude pevačica, ili da bude sve, na primjer. To će biti onako jako interesantan jedan serijal. Znači, verujem da ću vas ispamovati u posljednje vreme sa ovim serijalom, zato što mi je ovo sad trenutno najinteresantnije. Okej, imamo automobile ovde postavljene. Ja se iskreno nadam da će biti uskoro mogućnosti za automobile. Okej, pogledajte kako ovo izgleda. Super je skroz. Da vidimo da li mogu ovako da vežbam practice singing. Ajde, da vežbamo kao pevanje. Eto, bit ću pevačica, šalim se. Možda i neće biti pevačica. A zašto ne mogu da uđem? Okej, ovdje je neki bodyguard. Šta god da je. Friendly introduction, idemo da se upoznamo sa njim. Ne možemo da uđemo zato što je nešto šta god. Bouncer bribe to get... Okej, ona je otišla. Convince to let inside. Ajde da možda će nas pustiti. Možda će nas pustiti unutra. Oh. Dobro, ne mogu da uđem zato što nisam previše poznata. Nema veze. Idemo dalje da vidimo što ovdje sve ima. Ovako, šta je ovo? Ovo je ništa bitno. Da vidimo ovdje. Visit the museum. Idem sama da posjetim muzej zato što ona i nije htjela da me pusti unutra. Znači, moram prvo da se zaposlim, da imam dosta fejma da bi mogla uopšte da uđem u tako neka mjesta. Znači, fantastično. Fantastično. It's not happening, lady. Fuck you, bitch. Osjećam se kao, ne znam, ono... šta je ovo? View? A, idemo da vidimo šta je ovo. Ovo je neka... Wow, ovo je set kako je izgledalo sve. Znači, interesantno je skroz. Ovdje imamo isto nešto što je zatvoreno. Zatvoreno, zatvoreno. Tu ne mogu da... A ne, to je kao kako je izgledalo. Wow! Kako izgleda jedan set sa snimanja. Inače, da, obično stvari u filmovima i tako to ne snimaju se prave zgrade, nego se naprave ovako makete i to tako izgleda. Znači, to je fantastično. Da vidimo da li imamo ovdje gore nešto, još nemamo. Dobro, to je to, to smo posjetili. Da vidimo što još možemo da posjetimo u okolini, znači osim ovoga. Da vidimo. Ovdje, samo sekund. Travel here, sama idem. Sama idem tamo. Ajde da vidimo gde ćemo da odemo sada. Samo idem i šetam se, ne znam ni gde idem i tako dalje.
Okej, okay, ovo je World Park. Dobro, to je cool. Nemamo ništa posebno ovdje. Možemo da naručimo neku klopicu. Funny introduction, na primjer. Vidi ovaj izgled na koji je Izet Fazlinović. Izete, nisam te prepoznala, Izete. Jao, Bože, bukvalno je kao Izet Fazlinović. Pa gledajte ga. Izet Fazlinović na telefonu. Đinđi Miloviću. Dobro, ja bih da naručim neku hranu, order food, popcorn shrimp, na primjer. Znači, ona se tu bahati, a fazon, imamo samo 278 parica. Morat ćemo da poradimo na tome. Ko su ovi ljudi ovdje? Ćao ljudi, ćao ljudi, da li se poznajemo? Friendly introduction, vidi ovog, hu. Ask to take picture. O, ovo je Ask for autograf. Ovo je neki poznat. E, vidite ga. Kao, sijam, ja sam poznat. Ajde, tražit ćemo mu autogram, ali prvo ćemo tamo smo se upoznali sa nekim običnim ljudima kao što sam ja, ali, izvini, gospodine Bradica sa plavom kosom, ti ćeš uskoro tražiti autogram od mene. Ha. Ajde da upoznamo prvo ljude ovdje, da vidimo da imamo neke prijatelje, da imamo bilo šta. Idemo da tražimo od ovog autogram. Idemo da tražimo autogram od njega. Idemo da tražimo autogram. Nije mi dao autogram. Proper celebrity. Nije mi dao autogram. Ask for hug. Dobro, ask for selfie. Dobila sam autogram njegov. Dobro, mogu sad to da stavim na story. Mogu da stavim na story. Mogu da stavim na story da sam ga videla i to sve. Mislim da će mi to podići moj fame. Da li postoji? Evo ga. Dobro, smuvat ću ja tebe. Samo se ti pazi. Samo se ti pazi. Ajde da probamo. Evo, stavila je story. Ajde da probamo da se upoznamo sa njim. Da vidimo gdje stoji uopšte to fame points. Ok, 24 followersa sam dobila. Fame points. Imamo neutralnu reputaciju. Dobro, da li... Ovo je paparaco! Ono je paparaco! Ajde da probamo ovako, take a photo sa svojim, neka u... take a photo of... Evo ga, ja ću njega da uslikam. Ovo je kao neki paparaco ili šta god. A vidite njega, znači stoji ovdje kao... ne znam, ne mogu čak ni da opišem to kako stoji. Ali ja ću da ga slikam. Evo ga. Tks. Da vidimo kako još mogu da pomerim. Ne mogu ništa da uradim. Bez veze. Stavit ću mu neki filter, na primjer. Ovako, neka izgleda ružno. I ovako, neka izgleda kao da sija. I ovako, crno-belo, kao smaraš me, čoveče. Dobro. Da vidimo da li ovdje ima nešto zanimljivo. View Cherry 3, da li mogu nešto da pokupim ili tako nešto. Da li sam ovdje bila? Visit the gym. Evo ga. Idemo ovaj u ovu, kako se zove, malo da treniram. Dakle, dobila sam brush the fame from asking for selfie. Celebrity reacting, dobro, vidjela je celebrity, zagrlila je celebrity-a i dobila je neku super hranu. Idemo sada u teretanicu da se malo navežbamo i onda ću da se zaposlim. Znači, morat ću da se zaposli kao glumca ili šta god. Pretpostavljam da to ide prvo kao neki asistent ili tako nešto, ali idemo prvo malo da ne znam, možda upoznamo neke ljude u teretani, da vidimo kako izgleda i ta teretana. Je li ova devojka koju sam upoznala? A, funny introduction. Ovo je paparaci. Ne, ovo nije devojka uopšte. Znači, moram da izbacim ovu kosu, zato što svi jebeno imaju tu kosu. I nervira me užasno, zato što su svi dobili tu kosu. Ovako izgleda teretana. Pa dobro, mislim, ono, okej je. Ne mogu da kažem da sam oduševljena teretanom. Da li je ovo neki isti celebrity?
A workout, ovo je isto neki celebrity, da li je ovaj celebrity? Nije celebrity. Ovo je neki kao, tek počinje da bude celebrity, tako da ono. Look for interactions labeled with fame, each... Dobro, dobro, znači svaku interakciju koja ima fame, ja skupljam fame-ove, znači mogu da pevam, mogu da slikam, mogu da radim šta god. To jest mogu da pevam, mogu da radim neke karaoke i tako dalje. Da li smo se upoznali to? Chat with Izzy. Okej. Mislim da smo... Ajde da ga pitamo o karijeri, da vidimo šta on radi ili tako nešto, pošto trenutno mi je cilj da onog smuvam, znači to mi je cilj i da postane popularna. Encourage Izzy to work out, znači Izzy moraš da... Easy, easy, tiny agent, easy. ajde njega da ohrabrimo da... A, ova hoće da se pridruži s nama, da priča. Da vidimo šta je ona. Je li ona isto neka... dedicated dresser at smog. On je šta god da je. Fish for compliments. Mogu da se pravim da sam riba da bi dobila neke komplimente. O, Izzy mi tapše, kako sam car. Ajde da fišujemo za komplimente. Da vidimo kako to izgleda. Ja, piški joj se. Ajde, idemo u WC. Idemo u WC. Znači, use. Brzinski u WC da se ne upiškimo. Da li je ovdje neko sad popularno dete, Rising Star, gospode, znači dete, to je otprilike kao situacija na YouTube-u, imaš 13 godina i imaš kanal od 100.000 subscribera, ono, nemojte da smatrate da bilo šta hejtujem, ali zaista mislim da kad si dete da ipak trebaš da uživaš u nekim stvarima. Ovdje se svi sada oduševljavaju njime, šta je ovaj uradio? Kolabirao je, ja mučenik. Ja, mučenik. Da vidimo da li ima nešto zanimljivo što bi mogla da radi. Naprimjer, nešto fun. Ili ne. Da vidimo da li ima ovdje neka muzika. Nema ni muzika! Nema čak ni muzika. Zašto su paparaci svugdje? Čekaj, čekaj da se spustim dole. Zašto su paparaci svugdje i sve fotkaju? Ona je neka poznata, a? Biće da jeste. Znači, poznata je u teretani i paparaci odmah fotkaju. Znači, ne mogu, ne mogu, ne mogu. Idemo da se zaposlimo. Ajde da nešto da stavimo na ovaj story. Story iz WC-a, mislim, bože, naravno, moramo da kačimo storiesa uvek. Kao što ja kačim storiesa, znači imamo 36 pratilaca trenutno. Jej! Check social media timeline, da vidimo kakav je to taj... A, njemu se ovaj... ajde ovako, dok ona to čekira, find job, register ministry of labor, find job, find job. Ne znam što znači Ministry of Labor, tako da ono. Da vidimo jesmo čekirali naše društvene mreže. Ako smo čekirali naše društvene mreže, mogli bi da pronađemo posao. Jer normalni ljudi imaju posao. Ovo dete, znači ne. Mogu da budem glumica, actress. Da vidimo da li imamo ovdje još nešto. Style influencer. Mogu da budem influencer, ali ne. Ja ovo želim, influencera ću praviti sebe posebno. Tako da, median gig pay 640. Tako da ću za... čekaj, čekaj, čekaj. Consider our agents look forward to booking your unproductive time with work. Please enable notification to stay informed. Everyday extra talent. Naprimjer, ovo ćemo. Joined, dobro, to sam joinovala. Šta treba da uradim? Check open auditions, da vidimo kada imaju audicije i to sve. Znači, ne znam. Making salty studs... Ok, ajde, to ćemo.
Ajde, to ćemo. 7 u ponedeljak, harizma level 2. Znači, treba nam, ajde, harizma level 2, ajde da vežbamo glumu. Posle ćemo i harizmu, ali... Čekaj, recommended skill harizma level 2. Dobro, to je u ponedeljak. Samo sekund da vidimo naš... Znači, nedelja... To je sutra! To je sutra! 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 Ajde tamo da vežbamo ovaj harizma skill. Acting skill, odnosno glumački skill, mora da nauči da glumi. I posle ćemo da vežbamo i charisma skill. Samo da dobijemo bar jedan level glume, da ne budemo totalni duduci. Pretpostavljam da može gluma da se vežba i kroz, na primer, ne znam, kroz računar. Naprimjer, da li možda u nekoj biblioteci možemo da vežbamo glumu, da odemo da čitamo knjige ili tako nešto. Meni to jedino pada na pamet, nemam pojma šta vi mislite. Dobro, dobili smo level 2, dobro, ajde idemo dosta ovoga, idemo da vežbamo, dobili smo level 2 glumu, dobro. Harizma nam treba sada level 2. Znači da dobijemo harizma level 2 kako bismo bolje prošli na ovom poslu. Posle ćemo još da vežbamo glumu. Morat ću da nabavim neki instrument. Ona želi da se zabavi. Posle ću da napravim neki instrument kako bih mogla... Dobro, ići ćemo kući uskoro, ne brini se. Da nabavim neki instrument kako bih mogla da vežbam i muziku i kako bih mogla da vežbam neke stvari. Mogla bih i mikrofon da nabavim kako bih mogla da vežbam pevanje. Ali pevanje, ja mislim, mogu da vežbam i bez toga. Ajde da vidimo kako napreduje ovo. Jo, užasno napredujemo. Nema veze. Idemo kući. Idemo kući. Ajde, idemo kući. Malo ću da gledam TV, malo ćemo da jedemo, nešto da napravimo da jedemo, malo ćemo da nemam pojma ni ja, da spavamo i tako dalje, zato što ima loš nivo svega. Ajde ovako, prvo da se okupamo, bubble bath, znači da se okupamo, nemamo nikakav kamin ni ništa za grejanje, znači kuća nam je stvarno kao iz GTA 5, čak i da podignem ovako da vidim. Ovako, ovako, znači stvarno je kao iz GTA 5, znači... Ne, jao, ne znam da li ste gledali Breaking Bad, ali ovo me tako podsjeća na Jesseovu kuću gde je onaj kombi bio tu. Okej, ovako ćemo da popravimo malo i zabavu sa Bubble Bath. Onda ćemo da spremimo neku klopicu, brzinski da spremimo neki have dinner, grilled cheese, nešto što je jeftinije. Znači, samo da je jeftinije. Ovdje možemo, ja da čekam da se obogatimo, da sređujemo ovu kuću, da bude fenomenastična, stvarno će nam biti fenomenastična kuća. Pretpostavljam da je ovo ostavljeno ovdje za automobile. Ja ne znam da li je Sims možda dobio automobile ili planiraju da dobiju automobile. Šta vi mislite? Pogledajte koliko ovdje ima automobila. Jel mislite da uskoro planiraju da dobiju automobile? Pogledajte. Baš ima dosta automobila. Razmišljam stvarno da su... E, ovo su nam komšije. A ne, nisu komšije. Vidite ovo, ovo stvarno izgleda kao Grove Street. Dobro, ovdje možemo se zabavimo i tako to, ali ajde. Idemo prvo da napravimo neku klopu. Da napravimo šta će da jede. Dobila je cooking skill. Dobro, to svako kad živiš sam... Bitno je da ima protivpožarni aparat. Svako ko živi sam nekako napreduje u cooking skillu i to sve. Ajde, jedi. Dok jedeš, mogla bi da gledaš TV, watch TV. Dok jedeš! Ide gledaj TV dok jedeš. Nemoj da sediš, idi gledaj tamo TV dok jedeš. A ne, jedi ovo, eat. Ne mogu. Ajde, mogli smo da pošaljemo nekome poruku, da dobijemo ovoj Maki na Kamuri, da joj pošaljemo poruku, nju smo danas upoznali, što ima veze, pošaljemo joj neku zanimljivu poruku. Možda možemo da pošaljemo i Markusu porukicu i da stavimo u Instagram story kako ja jedem
grilled cheese, ovaj sandvič, da stavimo na story. To je najbitnije. Znači, prave zvezde stavljaju na story sve što im je bitno. Sve što je, makar to, bila i hrana i tako dalje. Evo, stavila je, šta je ovo? Bad aftertaste, užasna hrana, ne sviđaju se kako je napravljena hrana, jebi ga kad si sirotinja, šta da ti kažem, nismo još postali popularni. Idemo da gledamo, ima 48 pratilaca, to je bitno. Ajde, gledaj TV, sit, watch TV, ajde. Zašto neće gleda TV? Joj, kakav je TV, bože. Jao bože, znači kada budemo se obogatili, ovo će biti takav, ova epizoda će biti takav reminder, na, to je podsjetnik na to šta smo, i sve, šta smo sve prošli sa njom i verujem da ćemo proći dosta zanimljivih stvari. Ja se nadam da će ona uspjeti da se obogati, da postane glumica i da... Aaaa, kolabirala je, ne! Ja pričam o bogaćenju i ne znam ti nija čemu, a ona kolabirala. Ovako, auto lights, all lights, ne želimo da trošimo struju na nepotrebne stvari, znači idi brzo spavaj, znači spavanje, da vidimo za koliko sati ona treba da ide. 7 PM Monday, 7 PM Monday, congrats on landing that sweet job. Oh, thank you so much! Čestitao mi je za posao. dobro, bitno je samo da ja dobijem neke pare. Znači, prvo da prođemo neku audiciju, dobijemo pare i tako dalje. Još mi fali da su... Molim! Ne, ne mogu da verujem da mi ljudi dolaze. Evo je! Vanessa Yeung, invite neighbors in. Izvolite, komšije. Izvolite, čekaj da je greet new neighbor, znači moram da je upoznam. Ajde, izvolite, komšije, slobodno uđite, komšije, moram pravo u WC. Dobro, upoznali su se, samo sekund, ovako, idemo da piškimo, nema šta pametno da radiš, thank for coming. Hvala ti puno što si došla. Ovo je ona što je bila u traileru. Ne znam da li ste vidjeli. Ona je notable newcomer. Znači, došla mi je devojka koja je onako prilično, mislim, malčice makar popularna. Da vidimo, ajde, operi ruke, pa idi, mislim, zahvalio se što je došla. Onda... šta možemo da... Da li možemo nešto da... Practice acting. Ajde da vežbamo glumu zajedno. Da li možemo da vežbamo glumu zajedno? Ovako. A, može da se vežba gluma zajedno. Zašto se smeje? Zašto mi se smeje? Da li sam nešto glupo rekla? I loše glumim? Dajliš bešna. Ku bepa. Babe nefa nuš. Dobro, ako ništa, makar malo da vežbaju. Znači, dobit ćemo vežbanje glume, ali treba mi charisma skill. Trenutno... A, zašto sam kliknula pauzu? Treba mi charisma skill trenutno, tako da ću ja da vežbam ovo. Znači, vežbat ću to. Treba mi charisma skill. Posle ću da se pridružim u gledanju TV-a. U 7 PM! Znači, u 7 PM nam stiže... to jest, u 7 PM treba da idem na... Čekaj. Drugi nivo. Watch zajedno. Idemo da gledamo. Dosta. Nećemo dosta za danas. Ajde, idemo. Idemo da gledamo, da joj se zahvalimo što je došla. Možemo da joj se zahvalimo što je došla. Možda nam postane jedna najboljih drugarica. Ajde da pričamo o sunčanom vremenu. Cry on demand. Aha, to je pretpostavljam kao gluma. Mislim, to je neka kao stavka za glume ili šta god. Chat about property values, da pričaju o ceni kuća i tako dalje. Mislim da će im to dobro onako doći. Da zajedno...
da se zajedno združe i sve. Ljudi, ovaj video traje 45 minuta već. Znači, vreme je da završimo ovaj video ovde. Neka one pričaju, nek se, ne znam, druže i tako dalje. U sljedećoj epizodi idemo na našu prvu audiciju da vidimo kako to izgleda i sve. Hvala vam mnogo na gledanju i mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.